Jakovljević! Gde si ve tu? Pa gde si, doktore Zivko, stavimo kako je, a? Kad te nisam bilo od korone i još od vakcine? Nisam dolazio, znaš, bio sam nešto bolestan. Kakav je problem? Znaš šta sam teo da ti kažem, imam jedan problem, ja tamo svako jutro u 8 ujutru piskim. To je dobro. Pa jeste, upravo si, to je dobro što ja piskim u 8 ujutru, to uopšte nije loso. Ali problem je što ja piskim u 8, a budim se tek u 9, znaš. To baš i nije dobro, šta li piskim se? Pa jeste, piskim se u krevet i to, ali nisam ja kriv, znaš, nisam ja kriv. Vidio čemu se radi, sad ću ja tebi sve to lepo dobijati. To je zbog patuljka. Znaš patuljka? Patuljak? Ne znam, dobro ne, sad ću ja ti biti. Vidi ovako, svaku noć ja sanjam tog maloga, tog patuljka, to je da mali, manji od mene, ovak je mali. Ja kao idem, setam, berem cveće, ono nista kao, i sretnem tog patuljka. Ja ne idem, sretnem njega. I on pita mene kao, gde si tu, tom rekao, evo tu sam, šta ima, kako je doktor Zivko, pita za tebi to. Rekao, super sve, kaže meni, jeli bre, jesmo piskili? Ja razmišljam, nismo piskili. On kaže, a nismo piskili? E pa ajde da piskimo. I ja si tako se upiskim, znaš. A nisi došao na ideju da ga nekako prevariš? Aha. Pa recimo da kažeš da si već pišker. Lažeš. Pa to je uvijek najbolje. Kad god te neko davi, ti kažeš uradio sam. Tomas kad te majka terala da ideš, ti kažeš uradio sam to, kevo. Jao, pa to ti je super ideja. Čekaj, znači kad on meni kaže smo piskili, ja da kažem piskili. Pa to je najbolje, piškio sam i gotovo. Ćao Patuljko, ćao, pozdravimo ga. Jao, mnogo ti je super ideja, majko. Jao, super, hvala ti Buljevi Zivko. Vidimo se, idem to da probam pa ću da ti javim šta je bilo. Ajde, ćao. Ajde, važi. Petrović! Pa šta je sad tu? Ćao, doktor Zivko. Pa jesi uradio kako sam ti rekao? Jeste. Sve sam to uradio onako kako si mi ti rekao. Isto, idem ja, setam sve ono, sretnem Patuljka, kako si, evo nije losto to. I onako kako si ti meni rekao, pitao mene kada je, pa gdje smo piskili? Ja kažem, piskili smo. On kada, opa, piskili smo, ajmo sada kakimo. Pa nisi se valjda usro? Pa usro, pa naravno sam se usro i ti bi se usro. Šta kad bi došao Patuljko i kada smo kakili, pa i ti bi se ukakio. Ta, ja kao, ta. A ima je rešenje za tebe, znaš. Sad ovo vraćanje sata. Kad ti pomeri sat unazad, ti neće da se ukakiš u 8, nego u 7. Uvati je fora. Kaki se ti u 7 i u pola seć da se ukakiš. Eto. Ajde čo. Petrović!